pozdravio vas u svoje ime i u ime predsjednika Skupštine grada koji ćemo se isto tako obratiti. Prvo sam se hvalio što ste prihvatili naš poziv za novogodišnji prijem ovdje u gradskoj kući. Pokušavamo na neki način da institucionalizujemo taj novogodišnji prijem u smislu toga da krajem svakodne pozovemo medije, da malo u jednoj neformalnoj atmosferi se družimo i razgovaramo sa predstavnicima medija. Mislim da je to od izuzetnog značaja radi uspostavljanja dobre saradnje, dobre komunikacije, međusobnog poverenja između lokalnih funkcionera i predstavnika medija. S druge strane, smatram da je to na neki način i jedan znak pažnje od strane predstavnika lokalne samouprave koja je mora da se ispoji prema predstavnicima medija, da predstavnici medija su i to itekako važni za lokalnu samouprave, itekako važni su nam važni da biste svim ovim događajima koji se dešavaju na teritoriju lokalne samouprave blagovremeno, efikasno i pravovremeno izveštavali. Mi u 2015. godini imamo jednu godinu za koju ja lično smatram da je bila jedna uspešna godina za lokalnu samoupravu. Mislim da smo uradili mnogo stvari u 2015. godini i ja sada sa ove govornice ne bih posebno tematizovao to pitanje, to ću verovatno tematizovati 30. kada će imati jedan izveštaj, jednu konferenciju štampljena izveštaj pred vama vezano za 2015. godinu, ali ono što jeste suštinski bitno, mislim da ne treba da jadikujemo, ne treba da plačemo nad situacijom u kojoj smo, nego mislim da itekako imamo mogućnosti da u sledećim godinama ovu zajednicu izvučemo iz ovog živog blata u kome se našao u posle nekoliko godina i da ga podignemo na jedan put, na jedan kolosek koji će biti jedan razvojni kolosek u kome ćemo uspeti na neki način da povratimo ili da krenemo da povratimo onu staru slavu i stari selo grada i njegove okoline. Mislim da ovaj grad i ova zajednica ima perspektivu i to je po meni veoma bitno. S druge strane, ako to smatramo od izuzetnog značaja da oni koji preuzimaju odgovornost i obavezu da rukovode ovom lokalnom samoupravom zaista moraju biti veoma ozbiljni, veoma odgovorni, stručni, savesni, samo na taj način može doći do rezultata. I ono što ja uvek ističem i uvek smatram, ali ne prvim osnovnim uslovom, veoma mnogo samopregornog rada je potrebno da bi se došlo do rezultata i da bi smo imali na neki način napredak. Bez rada, bez jako mnogo uloženog rada, nema rezultata i ne može biti napredak. I u tom smislu i mi sada i svi oni koji rukovode lokalnom samoupravom moraju to imati na umu, da ove funkcije rukovodnje lokalnom samoupravom nije prvenstveno na neki način čast, isključivo ili na neki način jedan simbolični, tako da kažem, simbolična funkcija koja donosi sa ovom mnogo lepog, nego je prvenstveno jedna ogromna obaveza, jedna ogromna odgovornost i s druge strane jedan zaista psihički, fizički, jedan takav napor za svakog pojedinca koji to radi, koji zaista iziskuje maksimum od tih ljudi koji prihvataju na sebe tu obavezu. Isto tako, mislim da je i kod vas slična situacija. Ja i dalje očekujem, možda sam rekao i prošle godine, da vi radite svoj posao profesionalno, radite odgovorno. Sigurno da ni sa moje strane, pretpostavljam od strane mojih saradnika, nikada nije bilo da smo bilo što intervenisali, da smo bilo kakve pritiske vršili na medije. Mislim da je to suština, da vi možete slobodno da radite svoj posao, da vi možete zaista profesionalno, kvalitetno da radite svoj posao, jer to je interes svih nas da informacije budu kvalitetne, stručne, blagovremene i na neki način pravovremene i na taj način da naši sugrađani dobiju sve ono što im je potrebno što se tiče rada lokalne samouprave i opšte funkcionisanja naše društvene zajednice. Na kraju bih se ponovo vama zahvalio što ste došli na ovaj prijem. Svima vama naravno poželio sretnu novu 2016. godinu, onima koji slave Božić u januaru, blagoslovljen Božić i naravno puno zdravlja za sve vas, za vaše porodice, jer mislim da je to najveća vrednost koju moramo čuvati i na neki način jednim drugima poželiti. Hvala lepo. Koristim priliku i ja, poštovani dame i gospodo novinari, zaista mi je zadovoljstvo da vam se kao predsednik Skupštine grada zahvalim
na korektnom, tačnom, pravovremenom izveštavanju svega onoga što se dešavalo u Skupštini i oko Skupštine pre svega. Zaista građani Subotice i šire su imali privilegiju da, ih vi informišete o svim detaljima, svake odluke, svakog rešenja koje je prošlo skupštinsku proceduru i zaista nemamo, što se mene tiče, ni jednu jedinu zamerku, predstavku što se tiče informisanja. Na svemu što ste uradili u 2015. godini zaista vam hvala i čestitam vam na tome. Želim isto tako uspešnu saradnju u 2016. godini. Nadamo se da će se problemi koji se tiču funkcionisanja radio Subotice, još uvek postoji nada da će naš radio opstati u nekoj formi, još uvek nije definisano kojoj. Nadamo se zaista da ćemo kao lokalna samouprava imati mogućnost da nastavimo saradnju i sa radio Suboticom, sa svima vama, što je gradonačelnik rekao, ne bih da se ponavljam. Želim vam sretnu novu godinu, ličnu sreću, zdravlje i mnogo uspeha u narednoj godini. Hvala vam.